Zdravo, dragi ljudi, dobrodošli u jedan brzinski zdravi recept. Za ovaj doručak su vam potrebne ovsene pahuljice, med, cimet i jabuke. Ukoliko nešto od toga imate domaće, to bi bilo idealno. Za početak stavljamo u šerpicu 3 pune kašike ovsenih pahuljica. Nekako mi ta mera potpuno odgovara da budem sita. Vi možete naravno u odnosu na to kako vama lično odgovara i onda to stavljam da se kuva. Od trenutka kad počne da vri, da naravno mešate, od trenutka kad počne da vri, kuva se još nekih 5-6 minuta. Ja imam domaće jabuke, zato ovako izgledaju kvrgavo i nikakvo, ali su izuzetno ukusne. Možete da skidate ovu penu i da mešate nadalje i kasnije dobro procedite i ostavite u neku činiju, iseckate jabuke kako želite, možete i da ih rendate, cimet naravno po želji. Ja sam stavila malo veću količinu ovog puta, a i snimam jednom rukom, ali poješće se. I ovako izgleda na kraju, stavila sam jednu kašičicu meda i sve promešala. Želim vam prijatan doručak, ovo je jako brzo i zdravo. Hvala vam na pažnji.